I gde ste ljudi, sa vama je kukerator, to jest Luka Lukić. Danas ćemo igrati tu na sam serveru GBRPG odmah početak Free VIP 4. Kao što vidite, odmah sam jedan. Ajmo za ovog klipa ću da reklamiram server i da vam pokažem moju kuću. Sad ću vam pokažem kuću. Znači, veliki pozdrav tu za sve vas. Pozdravam vas sve u redu. Da, idemo da do moje kuće, da pokažem. IP će da bude u deskripciji. Tako da svi uđite na ovaj server. Znači, idem da pokažem kuću, znači svi, ali svi. Znači, dođite kod moje kuće, daću vam tu lokaciju i da mi svi rentate kuću, ali svi da mi rentate kuću. Evo ga, moj turizma. Pokazat ću vam ovo kako se zove. Imam da vam pokažem opštinu i PD i da završim klip. Teleport. Teleport. Znači, MCPD. Ovo vam je PD. Police Department i opština, čak je i najlepša opština i najbolje urađena. Ovo evo, znači prelepa opština i ljudi, to bi bilo to. Trebaju nam helperi tu na serveru, kod ko hoće helpera, to jest game mastera, neka se javi nemki tu. Da, ovdje ću da završim klip, reklamiram se server, evo opet GBRPG i